Hollywood je stigao u Beograd. Danima se priča da je u srpsku prestonicu stigla ekipa filma Nož u leđa. Novinari su prvo opsedali hotel Square 9, gde su smešteni, a onda su i same hollywoodske zvezde u našem gradu počele da obilaze beogradske radnje, muzeje, da se slikaju sa domaćinima, da kače fotografije na društvenim mrežama. Svi izgledaju nasmejano i opušteno. A kakvi su zaista Daniel Craig, Edward Norton, Kate Hudson, Gerald Butler, Pierce Brosnan, Jamie Foxx, koliko njihovo prisustvo znači u promociji i svetske i srpske filmske industrije, pa i turizma, to sve pitamo čoveka koji se druži sa njima, Andriju Kesića, privrednika i člana Veća opštine Stari Grad. On je moj gost. Dobro jutro, dobro mi došao. Bolje vas našao, dobro jutro. Kako se uopšte dolazi do toga da se družiš sa svim ovim imenima, pošto iz svojih fotografija to ne deluje kao samo oni su sad tu došli pa im ti sad tu nešto pokažeš. Vi izgledate kao da se znate 20 godina. Jel se vi toliko znate ili su oni tako opušteni ljudi? Da, pa definitivno sa nekima od njih i da. Ja sam imao priliku da živim u Los Angelesu nekih 15-16 godina. Znam mnoge koji žive pa ne poznaju takve likove. Da, i to je tačno, i to je tačno. Međutim, i Los Angeles, makoliko veliki, 160 kvadratnih kilometara površine, opet ima neke svoje, kao i Beograd, manje grupe koji se druže. Igrom slučaja, ja sam eto tako upoznao neke ljude iz tog sveta. I jedan po jedan smo onako nastavili da se družimo kroz sve to, kroz moj, naravno, vraćanje u Beograd i nastavljanje života u Beogradu. Kada su oni dobijali svoje angažmane i svoje uloge, igrom slučaja su uvek desilo se recimo baš sa Geraldom Butlerom da me pozove i kaže ne, verovatno dolazim u Beograd i tako dalje i tako dalje. On se tebi javio? On se meni javio zato što mi smo se znali iz LA-a. Igrali smo nešto futbol zajedno čak u nekoj onako rekreativnoj ligi. Zvuči kao priča iz kraja. Znali smo se iz LA-a. Zvuči, on je dosta drugačiji nego drugi zato što je Škotlanđanin. On nije klasičan Amerikanac. Tako da je onako dosta prisan i vrlo je onako. Pričat ćemo naravno o njegovom boravku ovde. On je snimao ovde Corleanus i jedina želja mu je bila da kod pronalaženja apartmana za njegov boravak u Beogradu to bude u oko Strahinjića Bane ulice, jer je uživao da ujutru ode do određenih restorana, tamo Pastisa ili koje je već bio u to vreme, ima godine od tada dosta, i provede vreme uz taj neki community, taj neki pravi beogradski žargon i pravu beogradsku priču. Tako da, recimo, konkretno, on je bio to, taj neki, na taj način je, kažem, živao. Dobro, i sad imamo, evo, slika je sad upravo bila, sad su je skinuli ti i Gerald Butler, to mi delujem iz nekog provoda ili... Da, on voli život, definitivno, i tada si u Beogradu održavao turnir Serbian Open, gde je Novak Đoković igrao, to je neka 2012-2013 godina, mislim, i insistirao je ako možemo da odemo i da odgleda neki meč. U tom trenutku baš i Novak bio tamo. Upoznali su se i stvarno se rodilo divno prijateljstvo. Svaki put od te godine pa do danas, ja mislim da Jerry ide i gleda Novaka na US Openu u Bodriga. Oni su među vremenu i čuju i razmenjuju poruke. I kažem, Jerry je negde izrazio i želju da sledeći projekat neki koji budu radili bude sniman u Beogradu. I stalno priča kako će se vratiti i tražiti... Evo je slika, da. Da, tražiti... Da, ovo je Kirilenko iz James Bonda, devojka. Da. Tražiti naš pasoš i rekao je da mu je jako bitno da dobije naše državljanstvo, jer te godine ja mislim da je Ralph Fiennes dobio pasoš ovoj Srbije. Radili su na zajedničkom projektu, taj Corleanus film koji je bio onako baš vrlo interesantan. I kažem, prosto je neverovatno da tako neko English Patient, James Bond, Ralph Fiennes je stvarno neko koji je onako u glumačkom svetu užasno prepoznatljiv i užasno cenjen. I kada tako neko zatraži od Srbije da dobije državljanstvo te Srbije, to odjekne definitivno u Los Angelesu i u filmskom svetu kao atomska bomba. Neću da se zadržimo samo, znači toliko je imena, evo, Daniel Craig, Edward Norton, Kate Hudson, Pierce Brosnan, znači ne znam uopšte, ne bih još da te pitam da zaokružimo ko je na tebe ostavio najjači utisak, ali kakvi su to ljudi? Pa ti si imala jedan dobar uvod kad si rekla oni su skriveni, oni su u ovom hotelu, u onom hotelu. Gde su oni sad?
Oni su u tri hotela Beograda. U tri? Bolje da ne kažemo koje su, jer ja mislim da ćemo navući dosta mladih da... Ja bih volela da kažeš samo meni pa da šapnem našoj... To ću ti reći, vrlo rado, ali na kraju emisije, pa ti dalje podeli ako želiš. U tri hotela je velika glumačka i producentska postava. Preko 250 stranaca je došlo da snima film koji je u stvari drugi segment, pa će iz toga izaći i treći. To je produkcija od 250 miliona dolara. Oni su bili 45 dana u Grčkoj, drugih 45 dana se snima u Srbiji, snimaće ovde do 16. septembra. I zaista za region potpuni tektonski poremećaj. Da tako neka imena dođu koja si sada nabrala u Beograd i rade na tome. Producent je filma koji igrom slučaja radi Star Wars u Americi, trilogije, neko koji je užasno cenjen, a sama si nabrala sve te glumce. Tu je i Batista, čuveni WWF wrestling čampion. Čovjek je 206, 136 kila, onako vrlo je impozantan i deluje onako fenomenalno. Ali, kažem, u Beogradu su, na tri lokacije su, veliki problem im predstavlja taj COVID, jer filmska industrija nema osiguranje od COVID-a. Znači, ukoliko bi se neki od glumaca razboleo, cela produkcija bi morala da sačeka i ispoštuje dve ili tri nedelje. A oni nemaju taj luksus zato što oni imaju sledeće projekte. I oni kada završaju u Beogradu 16. septembra, oni nastavljaju nove neke angažmane po Americi. Tako da prosto je nemoguće i ne smeju da se razbole. I otuda je ta njihova možda malo sada prevelika sakrivenost od svega, jer se oni sami... Kako uspevaju da se sakriju? Mislim, to je ipak velika ekipa. Neko bi morao da progovori. Evo, ti ćeš... Jeste, jeste, jeste. Pa znaš šta, i penali su veliki kod njih za njihove. Oni zarađuju velike svote novca, ali su također i penali jako veliki ukoliko se ne ispoštuju neke od klauzula ugovora. Koje su najzanimljivije te klauzule i ti uslovi pod kojima dolaze? Pa, znaš šta, oni imaju neku rider listu koja je onako dosta impozantna i traži se svašta nešto. Međutim, u njihovom svakodnevnom životu to je onako dosta, da kažemo, padne u vodu. Relaksirano. Relaksirano je jako. Oni rade po ceo dan, jedan dan se odmara, to je obično ponedeljak. Ostalim danima se snima. Znači, ponedeljko možemo da ih sretimo? Ponedeljko ćete ih uglavnom sresti. Vidim da je Kate je tu, van serijska. Ona je obišla Knez Mihajlovu, sve živo, slika se svuda. Prepoznaju ljudi. Da, što je neverovatno. To je i meni bilo. Oni nose maske. Ona je tu sa svojom decom, koje su sad su iskoristili, jer u Americi isto break do škole. Mogu ti reći da su svima familije ovde. I Edward Norton, i Kate, i Batista, i Daniel Craig. Svima su familije ovde. I to onako, nikada smo bili u muzeju Nikole Tesle i stvarno je divno da što muze Nikole Tesle? Sve mi ispričaju od početka. Kako ste se dogovorili? To je trebalo da traje 40 minuta. Ministarka Maja Gojković nam je omogućila da malo ranije uđemo, jer hvala Bogu, muze Nikole Tesle je dovoljno prepoznao to, pa radi i ponedeljkom, gde obično muzeju u svetu ponedeljkom ne rade. Kako se oni odmaraju? Oni su otvaraju 10, oni su nas pustili da dođemo 40 minuta ranije. Mi smo tamo bili u 9, odmah nešto iza 9. Svi su poranili. Trebalo je da bude recimo u 9.15, svi su došli u 9. Hoteli su blizu muzeja inače. I interesantno je da recimo Edward došao pešice sa suprugom i sa dvoje dece, potpuno pešice, bez ikoga. Imali su maske i onda ih... Onda im je malo lakše da ih ljudi ne prepoznaju i malo onako minglu i lakše kroz Beograd. Kate je naravno došla isto sa decom, sa suprugom, ali tu pola maska, pola nosi, pola ne nosi. Ušli smo unutra, bili su jako, jako znatiženi i jako im je prijela cela tura. Trebalo je da traje 40 minuta, oni su ostali 2 sata i 30 minuta u muzeju. Kustos je bio tu, strašno su se intervjuisali detaljno, kakva je zgrada, zašto je tu, kad je izgrađena, o Teslinom delu, liku. Onako, interesantno je za te filmske zvezde da kada su sami, kada su iza tih kulisa, stvarno su jako znatiželjni. Verovatno je ta priroda posla njima kreira te razne ličnosti kod njih, ali su jednostavni i znatiželjni. Kažu da su što si veća zvezda zapravo jednostavniji. Apsolutno. Apsolutno. Mislim, vi vidite kroz ove slike Jamie Foxx. Mislim, Jamie Foxx je preozbiljna zvezda u Americi.
on će vam ustati dodati vodu, privući stolicu. Zaista je tako. Naravno, imate vi izuzetak, uglavnom možda kod nekog te A-liste tipa Madone i možda nekih muzičkih zvezda koje su malo razmaženije, ali glumci, Edward Norton je završio Yale, mislim, vrlo prestižan univerzitet u Beogradu, u Beogradu, u Americi. Sledeće nedelje mu je rođendan. Planira se, ne znam tako, eto, 15-ak ljudi sa seta da provede taj rođendan potpuno skromno, potpuno normalno. Tako da oni cene svoju privatnost, jer su lako prepoznatljivi i ljudi žele sa njima ili da se slikaju ili da se, da kažem, na neki način uspostave kontakt. Ali sa druge strane su jako poštuju druge i jako su onako, umeju da vrednuju i tu svoju slobodu i taj svoj mir. I ukoliko im prepoznate to i ostavite ih, ja mislim, u svojim trenucima, fenomenalni su zaista. Da, ti očigledno umeš sa njima. Znaš šta, kad živiš u Šuelaju dugo godina i tamo ih ima jako puno i znaš, tamo je potpuno normalno da sretneš Brad Pitta, Danny DeVita, Schwarzeneggera, mislim, stvarno je normalno. LA ih malo ostavlja na miru, znajući to, grad kao grad, ali Beograd je divan. Oni su potpuno stvarno oduševljeni Beogradom. Gde su bili? Gde hoće da idu? Gde možemo možda da... Ne mogu na mnogo mesta da idu, to je problem, jer taj COVID, mogućnost njihovog da se zarazi, da obole, je stvarno strahovit. I još sad ove brojke koje skaču. Da, Daniel Craig se baš pazi. On je onako, on ima i veliki projekat iza u oktobru koji mora da radi, tako da on nema taj luksus da se razboli. Karantin. Uglavnom su to, nažalost, hoteli, nažalost, njihove sobe, eventualno teretane, svi vežbaju i svi onako baš obraćaju pažnju. Ali tu su s porodicama, moraju negde još izaći? Gde su bili? Ajde da sad. U muzeju ili bili? U muzeju jedan jedini bio, da kažemo, izgled gde smo ih malo proveli. Pitaju dosta, pre svega i ljudi iz gradske vlasti bi želeli možda da ih upoznaju, jer stvarno grad je predivan prema njima, omogućuje im toliko toga. Ali, nažalost, taj luksuz i ti penali su... Taj film je, kažem, ovih koji sada snimaju 250 miliona. To je ozbiljan projekat. Netflix je producent toga i jednostavno možete zamisliti šta bi to značilo da se ne završi snimanje toga. Dobro, ali sad to nije... Možemo da kažemo da smo postali bukvalno meka što se te filmske industrije tiče i tih svetskih zvezda dolazi nam. Ovo nije kraj. Dobro, imali smo naravno i vakcinisanje... Gianluke. Da, Gianluke jeste i on je bio tu, i na to bih da se osvrnemo, a i na ono šta nam sleduje. Najavio si još neka velika, zaista važna imena, to moram obavezno da kažem. Da, pa Beograd, mi nismo svesni u stvari šta Beograd postaje. Poslednjih 10 godina ili 8 godina, stvarno, od kako su ljudi koji su tu prepoznali to, Beograd se brzinom svetlosti otvara ka svetu. I kažem, neki put moramo da suštinemo ta imena koja ovde dolaze, ona odlaze sa fenomenalnim utiscima i sa fenomenalnim doživljima i pričama koje prenose na njihove kolege. I otuda ta pažnja sveta koja postaje epicentar, zaista, kad kažemo, nije ni Evrope, nego sveta. Gianluca kada je... Koliko ima on pratilaca kada je okačio samo one istorije? Neverovatan benefit. Koliko ljudi je saznalo? 20 miliona ljudi prati Gianluca svakodnevno, da kažem, u svetu. I to toliko znači kada je on uspeo da napiše hvala Srbijo, hvala Beograde za nešto što u Italiji su mu dali neki termin za septembar mesec. Njegova majka živi sa njim i ima 90 i nešto godina. I zaista je njemu mnogo značilo da tu vakcinu dobije što pre i nije imao luksus, opet kažem, da sačeka neki vremenski period. I otuda je Beograd koji je odreagovao i hvala stvarno premijerki. Premijerka je to uspjela u jednom danu da brzo i brzinski završimo bez mnogo turbulencije. Gianluca je to okačio i igrom slučaja baš i premijerka je rekla da je taj dan dobila više poziva iz Evrope, ljudi oko vakcinacije, nego sa svih ovih 6 meseci. Jednostavno, ti ljudi su trendseteri na takav način da ceo svet njih prati, sluša i kada takvu poruku pošalju svetu, mi postanemo destinacije u tom trenutku. I kažem, sa tim utiscima Gianluke ili sa utiscima Kate Holmes ili Kate Hudson ili sa takvim Edwardom Nortonom, oni ponesu to stvarno sa sobom i to je neverovatno bitno. Otuda, kažem, ta pažnja sveta ka Beogradu, te ideje da se ponovo snima. Dolazi još jedan veliki projekat
u Beogradu, takođe 250 miliona evra film koji, kažem, ti novci, deo tog novca ostaje u Beogradu, ostaje u hotelima, ostaje u raznim iznemljivanjima. Na kraju krajeva u promociji koja će dovesti sutra. Koja je priceless. Mi imamo najavu 23. septembra nam dolazi stvarno tri osobe koje su do sada bilo je nezamislivo da posete uopšte Srbiju, ali evo ovim putem koji Srbija sebe predstavlja svetu, oni će doći. To je Giuseppe Cipriani, on je vlasnik svih Cipriani restorana u svetu. Mislim da svi znaju šta je Cipriani. Svi znaju šta je. Ono što je Louis Vuitton u fashion industriji, to je u gastronomiji Giuseppe Cipriani. I to su restorani po Mexico City, u Miami, u New Yorku. On je čak planirao da dovede i da dođe sa manekinkom, onom, zaboravim je stalno ime, crnkinja koja je neki... Naomi Campbell. Naomi Campbell je hteo, pa smo rekli bolje neka dođe... Pa ne, zaboravio si, pošto za tebe Naomi Campbell prosto tamo neka manekinka pored svih ovih faca koja se nabrava, ajde, dobro. Treba se skoncentrisati na ove ozbiljnije. Naomi Campbell, dobro. Tako da Naomi će doći u sledećoj posjeti. Ali dolazi Giuseppe, sa njim dolazi Mario Bizzari. Mario Bizzari je predsjednik i chief executive officer Gucci-a za ceo svet. I Gucci znamo. I tako da kada vam dođe takva jedna kompanija koja je druga ili treća svetska kompanija u mode i njen čermen dolazi u Beograd, to definitivno je vredno neke naše pažnje. Oni će biti gosti Beograda dva... Cipriani čak tri dana, što je neki presedan. I tri dana što je presedan. On ide na jedan dan, ove godine mu, ne znam, Bejrut, Doha nude gostoprimstvo, ne bi li otvorio restorane u njihovim gradovima. Beograd je taj koji je ozbiljno na njegovoj mapi, tako da mislim da će to biti jako, jako lepo. Njega će primiti i predsjednik i premijerka i nadam se da ti razgovori će stvarno proći kako treba. Kažem, i Marko je fenomenalan tip CEO Gucci-a. Mislim, to vam je kao prosto neverovatno. On dolazi na jedan dan i iza njih treći dan će doći Sebastian, uvek mu zaboravim ime, Behal, prezime Behal ili tako nešto. To je Accor grupa. Accor grupa je inače treći svetski lanac u hotelijerstvu. Imaju 4200 objekata širom sveta, 260.000 zaposlenih. Njihovi hoteli su Sofitel, Delano u Majamiju, SLS, St. John's, Fairmont grupa. Pre veliki egzekutiv koji eto opet odvaja vreme, dolazi u Beograd i želeći da stvarno Srbiju i Beograd, ja mislim, uvrsti u svoju paletu, kažem, eto, što posla, što i zabave. Dobro, još ekskluziva nas čeka i vratila bi se još za trenutak na sva ova svetski poznata imena i glumce. Jesu li se vakcinisali? Ne. I šta kažu? Većina ne. Strašan problem. A da li neće ili ne mogu? Ili kakva je situacija? Znaju li da kod nas vakcine ima... Da. Koliko voliš? Nismo dotakli. Oni su ovde tek nekih desetak dana. I mislim da ćemo im definitivno ponuditi Srbiju kao opciju. Trebalo bi da im ponudimo, da se vakciniš. Uradit ćemo to i to bi bilo onako, i opet kažem za Srbiju, divan jedan plus i divan jedan gest. Pa zbog toga i kažem, da. Da. Probat ćemo, vidit ćemo onako, kažem, dosta su... Taj set je stvarno dosta zatvoren i svi koji su, dva puta dnevno se, svi koji učestvuju u snimanju i u radu filma se testiraju. Tako da je ceo taj community onako otuda, otuda oni ne šetaju gradom, ne idu baš po kafićima i restoranima. Ali kažem, to je opet neka njihova volja. Pokušat ćemo makar da izdvojimo nekoga od njih, pa eto, imamo 5-6 imena koje su... A lista Hollywooda, pa ćemo možda uspjeti nekoga da malo ubedimo. Dobro. A ko je na tebe ostavio od svih tih imena? Nismo ih još ni pola pobrojali, ali ko je ostavio najveći utisak na tebi, zbog čega? Imaš li da nam ispričaš neku tako običnu životnu situaciju sa nekom tako velikom svetskom zvezdom? Nešto što ti je ostalo, što ćeš pamtiti, što voliš da prepričavaš? Znaš šta, u svakom kraju sveta oni su neko je veća ili manja zvezda. Recimo, Adrian Brody iz Pijanista i dobitnik Oscara. Mi smo bili u Majamiju, zajedno opet smo se nešto igrom slučaju zatekli tamo i družili. I on je jednako velika faca zato što je jednako cool i svi žele
onako urban je i underground je zvezda. I svi u Majamiju su bili baš, bio sam dosta iznenađen koliko je, recimo, popularniji u Majamiju nego u LA-u, koji je opet, kažem, zato što je overwhelming u LA-u. Previše ih je. Adrian je bio super i onako voli da izlazi i voli da izlazi po nekim onako underground mestima. Tako da je to dosta neverovatno. Sa Jerryjem smo imali, Butlerom smo imali brdo sjaset nekih epizoda. Tada je radio jedna diskoteka Stefan Brown. I mi smo se pojavili potpuno najavljeni. Jesi tu tad pričalo da on beše sa nekom na... Pa malo su naše devojke više to plasirale. Da. On je tada bio u vezi sa jednom koleginicom, američkom glumicom, koja se zove Jennifer Aniston. Da. Pa onda nije baš mogao mnogo da... Nebitna ličnost. Da, nebitna neka ličnost potpuno. I nije mogao mnogo baš da se, da kažemo, šara i luta Beogradom. Ali je pokazao interesovanje. Da, pa dobro, da, on je onako pun života. On je zaista pun života, strašno je aktivan i neposredan. I kažem, ona je bila onako dosta ljubomorisala da na taj način, dosta čuli su se često telefonom i to je nije imao baš puno prostora. Dobro da mu nije zabranilo da dolazi. Ali, da, i onda smo, kažem, otišli u taj klub i to je bilo onako presmešno. Znate, pojavimo se, vi ste u nekom beogradskom mestu i pojavili se. Čekajte, ovako ste došli sad u šetali, pojavili. Da, potpuno smo ušli sami. Na vratima su ga prepoznali ovi, jer on tada 300 je snimljen film i 300 i to je onako obezbeđenje bilo. I obezbeđenje, onako kao obezbeđenje, odmah odreagovala na njegovu pojavu, jer je onako neka ikona stvarno tog borilaštva. I onda su zvali gore. Gore su nas sačekali, ali gosti nisu uopšte... I onda je potpuno nestvarno bilo. Tu bilo ni separeja, ni ničega. Mi smo sedeli za barom. I onda su ljudi onako prilazi da uzmu piće i kao pogledaju. Butler je potpuno nestvarna jedna scena. Tako da za Beograd onako, kao verovatno sada Daniel Craig-a, kada biste otišao u restoran i sedio, mislim, čovjek koji je ono tri bonda. Ja ne bih ni obratila pažnju, jer ga ne bih očekivala. Sad bih očekivala sve. Da, sada posle... Sa ovog spiska, znači ponedeljkom možemo tu negde hoteli oko muzeja Nikole Tesle. Muzej Niko Tesla, najavljujemo nešto, možda Muzej Jugoslavije, to bi im bilo interesantno. Aha, jesu to oni tražili ili je to vaš... Nisu oni tražili, to sam ja predložio, zato što mislim da je to dobar period samog stvaranja nastavka Srbije, Kraljevine Srbije, pa Jugoslavije, pa opet Srbije. Ipak imamo neki 50-ta godina to kontinuiteta gde je brdo poklona i predsednik Kennedy je tada učestvovao u poklonima sa Titom i raznih onako nekih stvari. Veliki period, interesantan. Na njima je onako i Tito interesantan lik. E, to sam htela da pitam. Šta te pitaju vezano za našu zemlju? Uglavnom, Novak je broj. Jedan, fascinirani su, stvarno ga obožavaju. Jer ja mislim da oni znaju koliko truda i energije treba da bi se napravila neka uloga i da bi se desio neki Oscar ili neka nagrada. I ja mislim da samim tim onda prepoznaju Novakov jedinstveni i unikatan rad, zalaganje i rezultati. I to je što ti glumci, znate, vi snimite godišnje 2-3 filma, ali od ta 2-3 filma ne desi se ni jedan neki put da bude prepoznativ ili da izađe u bioskopskim salama. Otuda i oni su onako dosta tu malo, ma koliki su im honorari, nervozni u smislu vi ste dovoljno dobri koliko i vaš posljednji film. I imate masu glumaca koji je danas Mel Gibson, koji je velika filmska zvezda, ali nikoga danas ne traži. Takvih je sijaset koji su prosto negdje i nestali. Tako da oni umeju da prepoznaju cene Novaka koji je potpuno specifičan i unikatan i fenomenalan. I kažem to, Tesla je broj dva. Tesla im je onako zadnji godina, verovatno i zbog brenda Tesla koji je u Americi, što zbog automobila. Automobile, da. Da. To su im dve glavne stvari. Ne poznaju, nažalost, greše nas sa Siberijom. Mešaju nas, ali utisci kada odu, gledamo po kako nas kasnije zovu i ko dolazi, kako se sada... Trenutno u Srbiji se snima dva mega filma, znači to su ono A-lista, filmovi preko budžeti, preko 100 miliona dolara, jedna serija i najave za još dva na jesen. Znači to nikada nije bilo zaista. Hoće li da se slikaju sa slučajnim prolaznicama? Kada ih neko... Apsolutno, da. Čak i spuštaju maske. Kate baš voli da se slika ako je negde, nahvatate, slikaće se milijardu puta, skida masku, grli se. Ona je onako svuda po gradu. Ajde samo da reci ponedeljkom, ali gde može? Knez Mihajlova, Garnet je tu negde smeštena. Knez Mihajlova, svi su blizu. Svi su blizu, reći to će ti gde su, ali kasnije. Dorćol, Knez Mihajlova, Beograd na vodi, Kalemegdan. Tu možemo da ih sreći. Ponedeljku.
ponedeljku, kada odmaraju. E, moram samo za kraj, toliko imam pitanja, ali već smo probili sve žive termine. Šta si naučio od svih tih ljudi? Kada ovako bi mogao... Samo od humble, biti humble, biti skroman, biti potpuno sa svojom energijom, sa svojim mislima i poštovati druge. Vrlo poštuju svaku profesiju, svakome kažu hvala, svakome kažu molim vas. Bilo da su na setu, bilo da su u restoranu, bilo da su u druženju. Kažem, hodati sa dve noge na zemlji, to su mega zvezde. Njihovi honorari su od minimalnih za ovaj film 7 miliona do nekih do 20 miliona za 45 dana. Ne, izvinjavam se, za 3 meseca, za 90 dana rada. To su astronomske cifre. A ko je za tebe sad kada ti si sad sedi preko puta mene, čovjek koji je tako, druži se sa svetski poznatim facama. Da. Kako ti gledaš na... jesi li ti skroman, pošto si upoznao jednu Kate Hudson, izlazio sa Gerardom Butlerom, da sad ne nabrem, o svemu tome smo pričali. Sad, šta tebe fascinira? Kako ti gledaš na naše ljude ovde koji su nešto postigli, na naše glumce? Mi bi mogli definitivno da naučimo tu vrstu zahvalnosti od američke. Ne, ali kako se ti ponašaš posle svega toga? Vidi, tragično bi bilo da se ponašaš bilo kako drugačije ili da kažem bahatije nego takva neka imena. Znaš, Jamie Foxx kada sedi s tobom i kada klopate i kada mu priđe neko i on svaki put ustane i svaki put se slika i svaki put sedne. Ili Adrian Brody koji, mislim, Oscar winning actor, ono, potpuno, koji ima, svi su zaista, ja ne mogu, evo, koliko ih znamo i koliko smo ih... Pa ko te u poslednje vreme oduševio kad si ga sreo i upoznao? Pričam, evo, o našoj Srbiji. Od naših? Da. Mogu ti reći, Vuk Kostić je fenomenalan. Stvarno? Vuk Kostić je prefenomenalan. Imali smo priliku, nešto smo bili na Mokroj Gori, on tamo ima neku kućicu, vikendicu, i provali smo neko vreme zajedno. Toliko je vredan, radan, opet kažem, brdo slikanja. To je turistička destinacija Srbije, Mokra Gora, i samim tim dosta ljudi želi malo da se slika s njim. Za svakog je odvojio vremena. Jedan od ozbiljne, da kažemo, A liste srpskih glumaca koji sad i piše neki svoj film i tako dalje, desetka mogu da preporučim. Na nogama si i dalje, posle svih tih svetskih zvezda. Dobro, to sam samo htela da pravim. Mnogo ti hvala na svim ovim informacijama i na ovoj priči koju si podelio sa nama. Hvala ti. Hvala puno, Bojan.